Mislim da u samo periodu od 2 godine došlo je do velikog pomaka i u uspehu realizacije takvih ideja i monetizaciji u raznim sektorima. Zašto je to tako? Zato što svi mi koji participiramo u sektoru industrije i monetizacije provodimo dovoljno vremena da razumemo probleme koje naši klijenti i partneri imaju u njihovim sektorima da bi zadovoljili i služili svojim korisnicima. I mislim da se tu pravi velika razlika da vreme provedeno da razumemo šta je to što su neki kamen spoticanja, koji su problemi sa njihovim vendorima, suplajerima, njihovim partnerima i tako dalje, nama pomaže da na platformama za monetizaciju i uopšte u sektoru monetizacije lansiramo nove proizvode, nove metode i jednostavno skratimo to vreme, kako ga mi nazivamo, conversation to cash. Znači ono što kad neko počne neku interakciju dok ne završi monetizaciju, jer to je ono što je postalo bitno i mislim da u tom kontekstu napravio se napredak, ima tu još dosta posla, neke industrije su naprednije po pitanju digitalnih sadržaja, digitalne monetizacije, uopšte njihove transformacije, dok neki sektori još pokušavaju sami interno to da rade, a manje možda zavisi od partnera kao što su digitalne platforme za monetizaciju tih eksperijenca. Mislim da blockchain treba ozbiljno sagledati, pogledati i razumeti. Ono što se meni ne sviđa u celoj konverzaciji koja i dalje trenutno postoji je da i dalje se mnogo pažnje stavi na tehnologiju i na taj tehnološki aspekt blockchaina i svega što se dešava u Web3-u, umesto na use case-ove i na pravi business case. Odnosno na primere i na rezultat koji ta tehnologija negde u backendu može da nekom donese. Nas ne zanima šta se dešava u backendu, nas se zanima da nešto što smo započeli, neki proces koji nam je obećan, da bude na vreme završen, da bude završen u nekom eksperijencu koji mi danas očekujemo. Na kraju krajeva, ja ni ne znam da li je moj telefon danas na 3G, 5G ili 4G, me ne zanima. Zanima me da me 4 aplikacije koje koristim da mi rade. Isto tako će biti i u kontekstu monetizacije i u svih drugih tih nekih iskustava koje se dešavaju u tom digitalnom svetu. Međutim, mislim da i tu se napravio napredak sa konteksta obzervacije, krenulo se upravljanja pravih use case-ova i mislim da će ih biti sve više i u gamingu i u nekim drugim ovim metaverse idejama koje se sada dešavaju u monetizaciji nekih tokena, NFT-eva i tako dalje. Tako da ima tu pomaka, treba da se radi još dosta na poverenju i na tome da se to dokaže kroz use case primere i kroz dobre rezultate, a ne toliko kroz tehnologiju. Mislim da ne treba da čekamo regulaciju. Svaki put kad se čeka regulacija, inovacije se uspore. Time jednostavno dajemo sami sebi neka opravdanja zašto se nešto ne dešava. Treba aktivno i proaktivno lansirati i sadržaje, i biznis modele, i klijente koji hoće da i rizikuju u nekom kontekstu zajedno sa svima nama u sektoru, da pokažemo i dokažemo da nešto funkcioniše i onda sa tim rezultatima, sa tim pobedama, sa tim zahtevima lobirati i postati deo cele konverzacije vezano za neku regulaciju i onda u tom kontekstu, i tu nije vezano samo za monetizaciju, tu je vezano i za bilo koji drugi element takvog jednog servisa i mislim da u tom kontekstu i regulativa će participirati brže i shvatit će sve nas koji smo u ekosistemu i mislim da u tom momentu više nećemo imati toliko usporavanja. Conversational commerce, odnosno konverzaciono plaćanje je budućnost. To je nešto što je već ovde i to je nešto što već može i da se dokaže. Dubokog sam ubeđenja da svi mi koji stvarno koristimo mobilni ekran kao primarni ekran i koristimo ga i dalje, mislim, iz 2 razloga. Jedan je da obavimo brzu komunikaciju, da li kroz e-mail ili sve više i više kroz neki chat
u neki messaging u kom se nalazimo 80% vremena u toku dana i za neki entertainment dok čekamo i gledamo sport, video, muziku i tako dalje, ili e-commerce. U tom kontekstu ne postoji bolji real estate za monetizaciju bilo kog korisnika, već u nekom njegovom environmentu gdje provodi najviše vremena. Znači, ako ja najviše vremena provodim u nekom SMS-u ili u nekom Viberu ili u nekom Whatsappu i prihvatam da tu budem kontaktiran i prihvatam da me tu pronađe i biznis partner i privatni partner i tako dalje, onda najverovatnije imam i taj inclination da tu i radim svoju transakciju. Ako to bude neka promocija, ako to bude neki kupon, ako je tu neki reminder da treba nešto da platim što nisam platio ili da tu završim neku transakciju koju sam počeo na e-commerce web sajtu pa sam ubacio 5 stvari u shopping cart pa nikako da izađem i ako mi sad neko kaže by the way, znam da imaš 5 itema u shopping kartu, hoćeš 20% popusta, samo završi i ako to sa jednim klikom u tom istom environmentu mogu da završim, to je taj konverzacionalni commerce o kome pričam, koji se dešava bez toga da me izbaci na neki drugi portal, da mi traži da ubacim još 5 informacija o sebi, jer znamo šta se dešava onog momenta kad takav experience kreće, mi zatvarimo taj prozor, naših 6 minuta vremena za to je isteklo i odlazimo i bavimo se nečim drugim i nikad ne završimo transakciju. Tako da, konverzacionalni commerce je tu i mislim da je stvarno neki hit koji čeka da eksplodira. Sa strane payment metoda sve je spremno, pošto postoje integracije i u banke, i u kreditne kartice, i u carrier billing, odnosno u naplaćivanje kroz mobilne operatere, kroz vaučere. Znači, s te strane je sve spremno. Sad je samo bitno da postoji dovoljan broj kompanija i merčanata koji prepoznaju da kad već imaju interakciju sa svojim korisnicima kroz bilo koji messaging model, da u to jednostavno ubace i mogućnost naplate. Ali to nije samo transakciona naplata. Mislim da tu može da bude i booking, i reminder, i neki način poklanjanja, giftinga kroz isti model, da taj engagement traje. Jer nije svaka interakcija vezana samo za transakciju. Bitan je engagement, da mi shvatimo da neko želi da ima 1 na 1 interakciju s nama, da nas je prepoznao da smo nešto s njima radili, da smo gledali, da smo čitali, da smo eventualno hteli možda čak i nešto da kupimo, pa i ako nismo, bar su nas podsjetili i ostavili su u kontaktu s nama, a bez da je to napadno, bez da je to agresivno, jer ipak dali smo neki koncent da budemo kontaktirani u našem prozoru koji najčešće koristimo i najverovatnije nećemo odbiti takav način interakcije. Verujem da na globalnom nivou ta svest već postoji. Međutim, sami smo svedoci u zadnjih 2,5 godine gde čak se naše ponašanje, naše online ponašanje promenilo i zbog toga kako smo radili, kako su nam bile interakcije i zbog pandemije i zbog svega toga. Mislim da se edukacija ubrzala i tako kako nam neke od ovih servisa i tehnologije pomažu da nam se experience promeni i da jednostavno završavamo neke stvari mnogo brže i mnogo kvalitetnije nego ranije. Tako da mislim da se to spušta i na lokalni i na regionalni nivo. Tehnološki ne postoji region koji zaostaje. Mislim da tehnologije postoje, integracije postoje i postoje kompanije koje se sada time bave i koje jednostavno žele da to postane jedna od primarnih metoda i interakcija i eventualno transakcija. Jednostavno je jako bitno da na lokalnom nivou postoji sada i svest u kompanijama i digitalnim merčantima i ljudima koji koriste i koji jednostavno žele da to bude deo njihove svakodnevnice, da jednostavno to promovišu, a i svi mi koji smo u ekosistemu imamo obavezu da se bavimo tim i da o tome pričamo, jer jednostavno time ubrzavamo i ekonomiju, i potrošnju, i sve ostalo što jednostavno počinje da zavisi jednog drugog i mislim da je to nešto što jako brzo neće imati globalnu i lokalnu granicu.
User experience je jedna tema koja već postoji godinama. Ali se jednostavno došlo je vreme kada user experience nije više kreiran samo unutar kompanija od nekih kreativnih ljudi i nekog odeljenja za inovacije. Vreme je sada ko-kreacije sa klijentima. I to se vidi u raznim industrijama i gde taj feedback o kom pričamo postaje krucijalan. Daću vam par primjera. Imao sam prilike da radim za jednu od najvećih konsultantskih kompanija koja se bavi customer experience-om i customer centricity i radili smo u raznim industrijama, rešavali smo te probleme. I odličan primjer user experience-a, customer experience-a je Amazon. Pokušajte da kupite istu knjigu na Amazonu 2 puta. Amazon će vam reći, izvinite, pa vi ste već kupili ovu knjigu jedan put, da li ste sigurni da hoćete kupiti još jedan put? To je kompanija koja nema nikakav razlog da vam ne uzme novac još jedan put. Ali u celom user experience-u vas zaustavlja, vas podsjeća da slučajno napravite grešku, jer oni znaju šta se dešava ukoliko se nešto kupi 2 puta. Morat ćete da vratite, to više košta nego se pošalje i tako dalje i tako dalje. Znači, prepoznali su customer experience i user experience na jedan drugačiji način. Ne znam, u bankama. Radili smo na strategiji banke koja je htjela da skrati red ispod svojih ATM mašina, jer imala manje ATM mašina od ostalih kompetitora. Šta su uradili? Umjesto da postoji 8 dugmića koje mora se pritisnuti da bi se došlo do mojih, lupem, 300 eura, prvi put kad ubacite karticu, oni su zapamtili najčešće šta uzimate i odmah se na ekranu pojavi 300 eura bez računa i jedno dugme izbaci novac. I to skrati vreme. Znači, taj user experience, customer experience u tom digitalnom sada svetu postaje krucijalan i jednostavno sve više i online kompanija, evo i tradicionalnih offline experience-a postaju nešto što postaje ta competitivni advantage i gdje se pravi razlika. Tako da, i mislim da je ne samo zanimljiva tema, nego postaje deo obavezne strategije svih kompanija, od tradicionalnih pa do naravno svih ovih novih digitalnih. Pa da počnem prvo od većih organizacija, eventualno kompanija koje imaju priliku da iskoriste ovaj moment da sebe transformišu i da eventualno preskoče par stepenica i da dođu brže ka nekoj digitalnoj transformaciji i onda naravno i monetizaciji u tom procesu. Savjet za njih je da ne pokušavaju da rade stvari interno, već da izaberu partnere i da se okrenu oko sebe, da vide s kim mogu i čije resurse da iskoriste i da ne misli da će to biti u nekom kontekstu competitive ili neki threat, već jednostavno da se zajedno sa nekim partnerom radi i da se dođe do nekog momenta koji jednostavno i njima daje neku veću vrednost i neki added benefit. Dok za startupe i za ljude koji tek kreću i razmišljaju o servisima i o proizvodima koji bi trebali da se monetizuju, jako je bitno da se pronađe nešto što će imati taj neki mass market ili global appeal, jednostavno jer monetizacija kreće onog momenta kad ima dovoljno potražnje i kad ima dovoljno mase. U tom momentu mogu da se jednostavno nalepe različiti biznis modeli koji mogu da se istestiraju i na taj način dođe do i transakcija i do pivota eventualno nekog biznis modela. Jer ako se to radi u nekim manjim grupama, u nekim lokalitetima i tako dalje, to ne može da bude prava slika onoga što je potencijal tog biznisa. Tako da uvek sad savjetujem i kad radim sa startupima i onima koji rade u B2C segmentu, naročito ovima koji rade u B2B segmentu, budite hrabri, razmišljajte na globalnom nivou. Sada kada je sve online, sada kada imamo pristup svim informacijama, raznim kanalima, ne postoji razlog zašto se zadovoljiti
nekom lokalnom pričom i nekom lokalnom ambicijom, jer za istu investiciju, za isti development, za isti budžet i tako dalje, jednostavno može se komunicira na globalnom nivou i jednostavno odatle i naučiti i dobiti feedback i ispivotirati biznis i onda naravno monetizovati to. Tako da s te strane to su neka, ono što se kaže, dva saveta i radite s ljudima koji su to već radili ranije, zaposlite pametnije od sebe, ubacite u svoje ideje ljude iz industrije. Znači, dobro imati ideju, dobro imati neku kreativnost, međutim, bez pravog klijenta imamo hobi, a bez ekspertize ostajemo u nekoj svojoj ideji i jednostavno to nas nekad isprečava da rastemo. U kontekstu većih organizacija ili nekih industrijskih pomaka jako je bitno izgraditi tu zajednicu, odnosno taj ekosistem, gde svako radi ono što radi najbolje i jednostavno u tom kontekstu partnerstva su jako bitna. Zato se i stvorio taj ceo kontekst ekosistema, gde jednostavno manje i agilnije kompanije su tu da bi pomogle većim kompanijama i većim sistemima, u nekom momentu čak i da budu pravi disruptori ovde, jer u tom kontekstu veće industrije, veće kompanije mogu da nauče, mogu da naprave pravo partnerstvo, mogu čak da naprave akviziciju, da investiraju u svoje disruptore kako bi se one pomerile i jednostavno ostali dalje adekvatne u onome o čime se bave. Gaming industrija je ogromna industrija u kontekstu monetizacije. Mobilno igranje, znači mobile gaming je preko 110 milijardi dolara godišnje industrije. Znači, to je ogroman jedan sektor. Međutim, nedaleko za gamingom je video, znači ovaj OTT i ova druge vrste entertainmenta kao što je muzika i bilo koji drugi streaming. Tako da s te strane pričamo o velikim segmentima i o velikim sektorima. Mislim da u zadnje 2,5 godine gaming je isto doživao jednu eksploziju jer dosta ljudi i naročito dece ostalo je kući i s te strane tu je došlo do jedne totalne eksplozije i korisničkog iskustva i lansiranja novih stvari i tako dalje, tako da s te strane ta monetizacija je stvarno krenula, ali su krenuli i druge metode monetizacije. Industrija je postala pametnija, iskusnija, naročito u zemljama jugoistočne Azije koje su mlade zemlje i to su sad zemlje gde se mobilni ekrani koriste kao jedini ekran bilo kakve zabave i bilo kakvog engagementa i bilo kakve monetizacije. Tako da s te strane to postaje jako interesantno. Međutim, ne zostaje mnogo ni video, ni muzika, ni drugi načini zabave i drugi sektori gde monetizacija postaje sve bitnije. Mislim da u kontekstu zadnje 2 godine pandemije i gde su ljudi malo više bili okrenuti zabavi, odnosno imali su više vremena, tu se to pokazalo i mi nismo videli nikakav povratak toga da je to sad stalo. Jednostavno, kreativni studiji su isto izbacili nove sadržaje, novi kanali monetizacije su se pojavili, novi biznis modeli, gde jednostavno i sami gejmeri pored toga imaju nešto gde se takmiče, gde nešto ostaje njima u toj celoj participaciji i s te strane postaje jako interesantno gledati kako će to dalje da se razvija. Mislim da je play to earn model koji će da stvarno donese revoluciju i to nije samo u gamingu, to je čak i u posmatranju nekih drugih sadržaja. To je nešto što postaje poprilično dominantno u nekim ovim emerging marketima Afrike, Indonezije, Filipina, Vijetnam i tako ta jugoistočna Azija, a i Afrika, gde vidimo porodice, žene koje ne rade, majke kod kuće, starije osobe isto koje jednostavno imaju neki engagement na ekranu i time zarađuju po $1, $2, $3, time što su u nekoj gamification ili su u nekom environmentu gde jednostavno taj play to earn počinje
da funkcioniše. Mislim da je biznis model koji je malo okrenuo neka tradicionalni način zarade i neki tradicionalni način engagementa od ranije, ali to je nešto što mislim da će da postane relevantno. Ako malo bolje razmislimo, koristimo resource našeg telefona, naše date, naše baterije, naše vreme, a umeđu vremenu smo uvijek pravili novac nekoj trećoj osobi ili nekoj agenciji ili nekom drugom ko je postavio taj sadržaj. Jednostavno, možda je sad i došlo vreme da naše vreme koje koristimo na tim ekranima i engagement vreme koje jednostavno koristimo i engagement koji dajemo u tom kontekstu bude nešto što i nama da neku nagradu nazad. A u ovom kontekstu, eto, to može da bude i zarada. To je duboko socijalno pitanje. Međutim, slažem se. Mislim da počinje s nekim našim primjerom. Ne verujem da ćemo mi neke naše drevne načine promeniti time što ćemo jedan put početi da igramo i da ćemo tako da imamo neke izvore prihoda. Jednostavno, mislim da sama deca, odnosno generacije koje dolaze, a već sada provode toliko vremena ispred toga ekrana, možda je i bolje da u nekoj igri nešto kvalitetno i interesantno, inteligentno radi i zaradi, umesto da scrolluje besomučno neki feed na nekom TikToku ili ne znam negde drugde i pravi novac nekom drugom. Tako da s te strane ne vidim veliki problem ukoliko uspemo da objasnimo zašto jedno ima smisla, a drugo će početi da gubi smisao. Ali ne vjerujem da ćemo mi u našoj generaciji da promenimo to. Jako je bitno izabrati segment kome želimo da plasiramo informaciju, sadržaj i za koga nešto kreiramo. Nisam neko ko veruje ono što ja kažem, ja to pričam i kad pričam o svojim zaposlenima i kad pričam o našoj industriji, ja nisam neko ko u ovom digitalnom svetu veruje u buvljak. Znači, poenta je u fokus i u sadržaj, jer ja danas u ovom danu imam 11 minuta ekstra vremena da me nešto zainteresuje i da posvetim nekom kvalitetnom iščitavanju, nekom sadržaju ili da se vratim nečem što sam možda juče hteo da pročitam pa nisam, ali mi je bitno da eventualno to odštampam i da eventualno podelim to sa nekim jer očekujem neku konverzaciju i tako dalje. I jako je bitno da to onda bude fokusirano, da segmenti budu jako dobro izdefinisani, jer segmenti će da budu ti koji nas forsiraju da kreiramo razne sadržaje koji mogu da budu posle toga nešto što se ponavlja. I onog momenta kad to bude dovoljno kvalitetno i kad to bude dovoljno konsistentno, u tom momentu se i kod nas povratnika na taj sadržaj oslobađa taj moment da kažemo u redu, ovo je nešto onog momenta kad mi taj portal ili taj medij zamagli deo sadržaja, da eventualno kažemo u redu, pristajem da imam neku subskripciju, pristajem da eventualno mi se ovo naplati, pristajem da budem deo tog community ukoliko treba da zaslužim, da uđem u tu grupu, da nastavim, da uživam taj sadržaj i tako dalje, jer samim tim postajem i promoter. Jer onog momenta kad tu informaciju iščitam, tog momenta mi u nekom segmentu i to delimo i o tome pričamo i na taj način generišemo trafik za koji bi eventualno taj portal morao da plati agencijama i tako dalje. Jednostavno, ekonomija postaje malo drugačija, ali sve počinje od segmenta, kvalitetnog sadržaja, fokusa i jednostavno načina da i mi koji eventualno se vraćamo na taj sadržaj, se osetimo da je to pravljeno za nas, da smo pitani, da smo bitni na neki način, možda postanemo čak i ko-kreatori tog sadržaja u nekoj budućnosti. Mislim da je 23. odlična godina za investicije, da je odlična godina za
lansiranje novih kvalitetnih ideja. Gledali smo 22. kao godinu u kojoj videli smo šta se desilo i na berzama, videlo se šta se desilo sa nekim od hajpova koje smo gledali i u kriptu i tako dalje. Mislim da su se evaluacije kompanija spustile na neki nivo gde 23. sad postaje jako interesantna za nove platformske modele, gde mislim da će se pojaviti neki interesantni monetacioni biznis modeli. Jedna ideja je taj reverse biznis model gde ljudi će imati mogućnost i da prave novac time što gledaju sadržaj, a ne samo da ulaze u subskripcije i da budu naplaćivani. Mislim da postoji sektori koji postaju sve više i više interesantni da se digitalizuju i da se monetizuju. Čak u našem regionu pogledamo i vidimo šta se dešava sa e-komercom koji postaje poprilično aktivan i to je nešto što unutar sebe treba da ima ne samo fizičke sadržaje, već i digitalne sadržaje da bi to postalo interesantno. Ono što fali, mislim, ako pričamo o našem regionu, je super app, znači nešto što unutar sebe ima više biznis modela i dozvoljava nam da jednostavno funkcionišemo kroz eventualno 1-2 aplikacije, a ne kroz 20, jer nemamo vremena za 20. I mislim da je to nešto što će biti interesantno vidjeti ko i kako može i da li će lansirati u ovom regionu, a svi mi koji smo u ekosistemu, tu smo da pomognemo i možda čak i participiramo u nekim od tih startupa. Mislim da postoje dve ideje, dva kanala koje mislim da će biti jako interesantno, odnosno dve metode. I dalje sam poprilično, ono što kaže, bullish na sve što je vezano za subscription economy i za shared model. To je nešto što mislim da je jako interesantno i mislim da su se vaučeri i kuponi vratili. To je nešto što ljudi su možda malo izgubili kontekst toga ranije. Mislili su da je to samo nešto što je fizička kartica i što je scratch kartica od pre 10, 12, 15 godina. Međutim, digitalne forme toga su se vratile, postaju poprilično fleksibilne, mogu da se rade razne valute, mogu da se razne veličine, kako se zove u kontekstu vrednosti, mogu da se koriste za digitalne i neon-digitalne sadržaje, a i dalje da budu online, mogu da se koriste kao pokloni. Jednostavno, postoje jako interesantno pogledati kompanije i platforme koje mogu da jednostavno rade distribuciju vaučer i kupon sistema koje mogu da budu kompliment pravoj transakciji, koje mogu da budu kompliment pravoj kešu ili čemu već, šta se već koristi ovih dana za transakcije online i offline.